Bliži se doček nove godine i već uveliko traju pripreme ugostitelja i turističkih organizacija za tu noć. Koliko se stranih turista očekuje u Srbiji? Da li ih više privlače planine ili gradovi? Ali gde će domaći turisti ove godine provesti novogodišnju noć? O tome, između ostalog, razgovaramo sa direktorom Jute Aleksandrom Seničićem. Gospodine Seničiću, dobroveče. Hvala vam lepo što ste ovde. Kažite mi, da li je sve spremno za doček nove godine kada reču o turističkim i ugostiteljskim ponudama? Uglavnom jeste. I uglavnom je sve dobro, dosta dobro popunjeno. Dakle, ti kulturni programi koji se organizuju na centralnim trgovima su objavljeni, su izvođači pre nekog vremena i to je bio, čini mi se, onaj završni korak da oni koji dolaze u ove naše gradove, dakle, bez obzira da se radi o domaćim ili stranim gostima, da znaju šta ih očekuje, dakle, koje su to manifestacije. Naravno, gosti su se potrudili da taj nivo ponude bude zaista jako veliki i raznolik. Ima ponude od koje su dosta pristupačne do onih koje su izuzetno skupe, ali to je situacija na koju smo navikli, čini mi se, i proteklih godina. Očekujemo veliki broj stranih turista, dakle, kako u Beogradu, tako na Novom Sadu, Nišu, pa čak i u Kragujevcu. Uglavnom su hotelski kapaciteti već rezervisani. Velika je, naravno, potražnja bila i za privatnim smeštajem. Taj čuveni stan na dan funkcioniše već godinama unazad jako dobro. Dakle, skoro da nema smeštaja. Kad govorimo o Beogradu i o Novom Sadu, konkretno mislim da je jako teško pronaći I bez smeštaj. obzira na to što su cene porasle i bez privatni obzira, smeštaj. Bez obzira na to, dakle, ovo je period u godini kad zaista imamo jako veliki broj i stranih i, naravno, gostiju. Kad govorimo o stranim gostima, najveći broj njih će doći iz zemalja iz okruženja, ali imamo i veliki broj onih koji dolaze i iz Zapadne Evrope, iz Turske, iz Izraela. Dakle, zaista možemo da računamo da će ova godina, inače kad je reč o dolascima stranih turista, biti rekordna godina, pa čak daleko bolje i od 2019. Kakvo je interesovanje za planinski turizam? Njega uvek ima u ovom periodu godine kad se očekuje sneg, kad se očekuje skijanje. Nažalost, snega još uvek nema za skijaše. Je to jako važno. Prognoza je takva da se može očekivati negde oko nove godine. Uvek je zanimljiv planinski turizam i za domaće, ali i za strane goste. Već smo prošle i pretprošle godine i na Kopaoniku i na Staroj planini i na nekim drugim planinama imali strance. Kad to kažem, ne mislim samo na ljudi iz okruženja, već je bilo i Turaka, i Grka, Rumuna, Bugara. Dakle, zaista se taj krug gostiju koji dolazi na naše planine širi. Takođe, veliki izbor smeštaja, raznolikost cena, to je ono što karakteriše naše planine, pre svega zbog toga što smo limitirani relativno sa onim smeštajnim kapacitetima koji se najviše traže, tu pre svega mislim na hotele. Ali ove godine će to biti, ja se nadam, jedna dobra zimska sezona. Naravno, mora da nas posluži i vreme da vremenske prilike budu dovoljno dobre za skijaše da bi sezona trajala onoliko koliko se planira. Kažite mi, spomenuli ste kada reč o dočeku nove godine, pored Beograda i većeg grada u Srbiji, Novi Sad, kao grad koji će takođe primiti veliki broj turista. Pored Novog Sada, šta je još turistima interesantno u Vojvodini? Pa u Vojvodini je dosta toga interesantno. Sad u periodu nove godine, dakle, mi imamo zanimljivo i Subotica. Znamo da u Subotici dolaze iz Mađarske, iz nekih drugih zemalja, iz Subotice i Sombor. Dakle, to su gradovi, veliki gradovi za novu godinu, u stvari generišu najveći broj putnika. Jednostavno, ti sadržaji koji se nude na centralnim trgovima su ono što motiviše, recimo, i naše ljude kada putuju po evropskim destinacijama, po evropskim gradovima. U ovom trenutku ono što mogu da obiđu u zavisnosti od vremena, to jesu i salaši i ta ugostiteljska ponuda hrane. Znamo da stranci generalno jako vole onoliko koliko mi možemo da ponudimo i tu našu pristupačnost i gostoprimstvo na koje su, čini mi se, godinama unazad naučili. Da, kažite mi kakva je situacija sa našim turistima? Gde će oni? Hoće i oni biti po gradovima u Srbiji ili će se oni ipak odlučiti za gradove van naše zemlje? Pa jedan deo njih će biti i u Srbiji. Imamo jedan zanimljiv podatak da poslednjih 4-5 godina, dakle, ne samo tokom korone, pre svega ova mlađa populacija, dakle, koja je limitirana negde finansijskim sredstvima, vrlo često migrira između velikih gradova u Srbiji. Dakle, Beograđani dolaze u Novi Sad po tradiciji, Novosadčani dolaze u Beograd, idu se i u Niš i u Kragujevac. Opet to sve zavisi, naravno, od te ponude koja je upriličena za tu priliku na tim javnim mestima, na javnim trgovima. Osim toga, veliko je bilo interesovanje. U tom nalazimo motiv u tome da protekle dve godine baš nismo mogli da putujemo gde smo hteli. Bili su vrlo rigorozni protokoli za ulazak u sve zemlje i ovo je prva nova godina da možemo da kažemo da opušteno možemo da razmišljamo gde ćemo da putujemo. Ogromna je bila ponuda. Evropski gradovi su ono što se najviše traži i autobusom i avionom u našem okruženju, dakle, od, ne znam, Istanbul, Atine, Soluna, Sofije, Budimpešte, Beč, Severna Italija, Prag, dakle, to su sve destinacije koje su bile
jako, za njih je vražila jako velika potražnja. Uglavnom su aranžmani dosta dobro prodati. Takođe i zemlju u neposrednom okruženju, dakle Republika Srpska, konkretno Trebinje, Banja Luka, Sarajevo, dakle u Bosni i Hercegovini, neke od destinacija u Crnoj Gori, ona je uvek zanimljiva u ovo doba godine ko želi da pobegne na more. I naravno Severna Makedonija, Ohrid, Skoplje, to su takođe bile zanimljive destinacije. Po prvi put ove godine imamo i avionske aranžmane posle ove krize, COVID krize. Po prvi put posle COVID krize imamo i avionske aranžmane za evropske gradove, pa je tako Lisabon, Valencija, Madrid, Pariz, Rim, London. Dakle, to su gradovi koji su se najviše tražili. I bile su i akcije na Air Srbiji, mogli su se uzeti karte tako po je, ko je mogao vrlo povoljnim cenama. Ko je mogao da zna 2-3 meseca unapred, oni su zaista mogli da iskoriste i dobre akcije. Bilo je tu cene karata i od stotinak, 120 eura, čini mi se, za neke od evropskih gradova. Dakle, nažalost, cene su skočile, to je uticaj ove ukrajinske krize, rata, cene energenata su otišle u jednom trenutku u nebo, sad se polako stabilizuje ta situacija, ali ne vidimo baš da se cene spuštaju shodno tome. Dakle, kad se cene jedan put podignu, onda se teško vraćaju na staro. Dobro, eto, ostanem samo da poželimo da sve prođe u najboljem redu u toj novogodišnjoj noći i Absolutno. Da nekako privučemo i zadržimo te turiste koji dođu kod nas i da ostanu koji dan duže u našoj tako zemlji. Je, tako da. Je, čini mi se da nam dobro ide poslednje godinu, dve. Broj ljudi koji dolazi se povećava iz godine u godinu. Rekao da će ovo vjerojatno biti rekordna godina, ali ono što ste i vi sada rekli, a to je, jeste glavni cilj da ih ubedimo da ostanu neku noć duže i čini se da to ide u dobrom pravcu. Hvala vam lepo što ste bili Hvala vam. Gost Razlanica.